Nema veze, ajde sad drugi video, pa neka bude dva i jedan parti, jedan i parti dva. Tam manje, i moći će 10 minuta, ima na ovom već. Neće moći. Dobro, jedan kao sad počinje novi video. Ajde. Nećemo na novi. Neka, stavit ćemo i ono što, parti 1 i parti 2. Ajde. Čekaj, ali sad nemoj da pojaviš odmah, najavi se. A što tako tiho, Srećo? Ne čuje se muzika, to ti kažem pojače. A ne to pojače sa strane, te plus minus. Vidiš? Čekaj, ajde iz početka. Ajde, stani tamo. I evo nas ponovo.